Problem nedostajućeg lekarskog kadra u bolnici Priboju, uglavnom zbog prelaska u veće centre, ovih dana se rešava u značajnoj meri. Višemesečnim zajedničkim radom, menadžmenta bolnice i zdravstvenog centra Užice uz podršku lokalne samouprave, posebno vlade Srbije, odnosno ministarstva zdravlja, taj problem se ne samo premošćava, već u nekim segmentima i dugoročno rešava. Trenutno je to kombinacija iskustva i mladosti, sa tendencijom da mladi i mlađi lekari ponovo budu okosnica pribojskog zdravstva. Tako je u bolnici Priboj počela da radi ili u najskorije vrijeme treba bude angažovano čak 12 lekara, uglavnom specijalista, što svakako može samo da raduje korisnike zdravstvenih usluga u našem gradu. Posle višemesečnih pregovora došlo je do nekih dobrih rešenja za našu bolnicu konkretno. Preko Fonda Republičkog zdravstvenog osiguranja biće angažovana i već su angažovana 4 lekara iz penzije. Svi oni su već u radno angažovani i nalaze se našim odeljenjima. Reč je o iskusnim lekarima, doajenima u svom poslu koji će značajno unaprediti pružanje zdravstvene zaštite u našoj bolnici. Takođe, pre mjesec dana dobili smo i 3 lekara iz okoline koji su odlučili da svoj radni vek nastave u bolnici Priboj, dobijanje specijalizacije i oni su svi trenutno evo danas angažovani na radnim mestima i to je isto značajno poboljšanje. O trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje angažovani su specijalista hirurgije, ginekologije, pedijatrije i interne medicine, dok su u saradnji zdravstvenog centra, pribojske bolnice i opštine Priboj angažovani budući specijalisti ginekologije, interne medicine i medicinske biohemije. Uskoro se očekuju i sveže mlade snage. Konkursom Ministarstva zdravlja 2 lekara će dobiti stalni radni odnos, naša 2 najmlađa lekara će biti znači, radno angažovana i taj konkurs očekujemo se završi sljedeće nedelje. A što se tiče narednih 2 do 3 mjeseca, očekujemo dolazak 3 specijalista, trenutno su specijalizanti, ali očekujemo polaganje ispita, tako da ćemo biti bogatiji za 3 specijalista ginekologije, pedijatrije i interne medicine. To će značajno unaprediti dijapazon pružanja usluga u našoj bolnici i da kažem jedan trend osipanja kadra koji je bio nažalost prisutan prethodnih godinu dve zaustaviti i okrenuti u drugom pravcu. Razgovori i dogovori evidentno daju rezultate, a to naznačava i bolje dane za pribojsko zdravstvo. Tako naši pacijenti više neće morati odlaziti u druge gradove ni zbog kardioloških problema. Također, treba da narednih desetinu dana počne da sa radom i kardiološka ambulanta, jednom nedeljno. Već smo danas u akciji tehničkog osposobljavanja te ambulante i nadam se da već termin će biti posle 21. termin kada će naši građani moći da dobiju uslugu i pregleda kardiologa ovdje. I to je neki plan da to bude i svake naredne nedelje po jednom, što će značajno značiti našim građanima u pružanju zdravstvene usluge. Dakle, korak po korak se poboljšava stanje na zadovoljstvo pribojskih pacijenata, a najteže stanje je bilo u oblasti hirurgije i ginekologije. Angažovanjem iskusnog hirurga i ginekologa odveće obavljaju i porođaji, ali i najzahtevnije operacije, mada se čine i napori da se lekarski kadar na ova 2 odeljenja u perspektivi i dugoročno reši. Dolaskom specijaliste, iskusnog specijaliste hirurgije i iskusnog specijaliste ginekologije, došlo je do značajnog pomaka. Evo već danas postoje 3 operacije na intenzivnoj nezi. Radi se tu vrlo korektno i ozbiljne su operacije. Kažem, to su dojeni u svom poslu. Radi se neke vrlo ekskluzivne operacije, teške, koje, ponavljam, ne bi bilo sramota ni za tercijarnu ustanovu da se sa njom pohvale. Značajno unapređen je taj neki dijapazon usluga i mislim da će, što se tiče i ta 2 odeljenja, ići ka nekom dugoročnom rešavanju. Da kažem, ginekologiju imamo neku već plan i neki vidik. Hirurgija nam je na prvom mestu, imamo i tu neke ideje, planove i tu smo u nekim pregovorima, ali o tom potom za dugoročno rešenje nadam se da ćemo imati lepe vesti. Novi kadrovi, novi uređaj i oprema, nova vozila. U perspektivi će se rekonstruisati postojeći i izgraditi novi poslovni prostor bolnice Doma zdravlja, za koju nedelju biće gotova i savremena putna komunikacija do pribojskih zdravstvenih ustanova, samo potvrđuju da građani Priboja u svom gradu imaju sve kvalitetniju zdravstvenu zaštitu, a imaju i najbolju medicinsku sestru sekundarne zdravstvene zaštite u Srbiji, pa zato i nema razloga da za usluge koje imaju u svom gradu odlaze u neke druge sredine.